Bonjour, je répondrai à vos commentaires tous les 15 jours, le dimanche, dans une vidéo à 16h. N'hésitez pas à me poser des questions. À bientôt. Ja volim da kažem rat nikome dobro nije donio. Ja uvijek volim da kažem rat nikome je dobra nije donio. Niti će. A mi Srbi volimo reći ko volio rat u kući mu bio. Ko volio rat i želio ga u kući mu bio. Završio sam policijsku školu, a završio sam i ugostiteljsko-turističku školu. Koju će onda dobijati, slikam, sva što radim. Znači, ne biram, ništa loše, znači nešto lijepo radi. To ne vanje, ne. Dobro, nisam, da ću me što je. Ko je? Hoću, hoću. Kiselu i kafu. Dobro, pisao sam ja tamo. Dobro, na meni kafu. Šta si drugo radio posle rata osim policajca? Bio sam građevinski radnik. To je mnogo težak posao. Sad rada, građevin je bio meni 1 euro. Sam 1 euro. Šta si drugo radio? Pravio sam slavske flaše, duborez, drvet umjetnine. Pas vous lever à côté de moi, j'ai un peu l'air fuyant là. Colle-toi à moi, Miss. Parce que visiblement, il te regarde quand tu ne t'hésites pas, mets-toi à droite. Et Zoran, que sont devenus tes amis? Tvoji prijatelji, šta su postali, gdje su oni, se vidiš sa njima? Pa, vrlo rijetko. Neki su ostali policajci dan danas, neki otišli u inostranstvo. Certains sont dans la police, d'autres ont déménagé. Qui continue, qui continue? Nastavi da priči. Znači, svaki je otišao za svojim boljim životom, ali ja danas je veliki bolji posao, ja bi otišao. Znači, ne bi ostaje ovdje. I da mi neko ponudi da ovdje negdje bilo bilo, ne bi otišao. Déménager, d'autres sont toujours là, il en voit certains, d'autres sont dans la police et lui-même, si on lui proposait de partir, de déménager ou quitter ce pays, il partirait. C'est ce qu'il a toujours dit d'ailleurs. C'est ce qu'il a toujours dit d'ailleurs. C'est ce qu'il a toujours dit d'ailleurs. Il a samo zbog te političke situacije i što nije, znači za omladinu, taj podoban život u Bosni. Znači svakodnevnica su ovdje i ubistva, i mafija, i korupcija, i kriminal, svaki dan. Il a toujours dit ça, il tiendra toujours le même discours tant que ce pays changera pas. C'est un pays corrompu et en fait, oui, il ne voit pas d'avenir positif ni pour ses enfants. Et si ses enfants doivent vivre comme lui, bah oui, bien sûr qu'il ferait tout pour partir d'ici.
Je me rappelle, Zoran, tu voulais partir en Australie avec ta copine. Sećaš se onda si hteo da odeš u Australiju, jel se sećaš? To je bilo sa nadom, jedna moja, velika moja ljubav. Ali eto, takve mogućnosti su bile. Obično ovde djevojke traže nekog s dubokim džepom, bez obzira na godinu. Bar se tako sad živio. Oui, effectivement, cette copine s'appelait Nada et en fait, il était fou amoureux d'elle. Mais il faut savoir aujourd'hui, c'est marrant que toutes les femmes ici cherchent que des hommes avec beaucoup d'argent. Et pour moi, je suis de voir dobra kola. Et si tu as une belle voiture? Vozim auto od 500 evra. A toliko mi košta registracija. Et vidio je moje vozilo. Qu'est-ce qu'il pense de tous ces politiciens justement avec des grosses voitures et des comptes remplis? Šta možeš da kažeš za ti političari koji baš voze ta velika besna kola? Mi smo kupili bicikl našoj ministru, bicikl, prije 7 godina. Zato što taj čovjek svako 6 mjeseci mijenja vozila od Audija, BMW-a. Ako je mali kvar u pitanju, to možete pratiti u medijima, novinu našu. Evo sad mogu da vam donesem štampu, da ovdje tam naslov. Ovdje ljudi političari imaju od 5 do 7 hiljada evra platu. A ja ne mogu da dignem kredit od 500 evra, da bi napravio rođendan svom ljudi. I da to vraćam mjeseci. A imam platu 200 evra. I živimo tu. Ali ovdje, eto, imam. Znači, prijavim se, što je najbitnije u Bosni i Hercegovini. Da imaš redovnu platu, da si prijavljen, osiguran. Ako imaš povredu na radu, ako je žena trudna u Bosni i Hercegovini, da radi 10 godina, ona će dobiti otkaz. To je tako, znači ovdje ne smiješ ni djeti da planiraš da imaš. Dosta je ljudi, većina ljudi je izgubila kovija, ja sam izgubio oca u ratu, možda ga niko vrati, ja bi volio da on sad tu sa mnom sjedi. Znači niko ne vodi tu brigu, otićemo i da vidimo šta je to. Ja sam u države dobio samo jedan spomenik na kome piše zahvalna otačina. Evo gdje je država nakon, ja kažem, dok sam čuvao te ljude. Amerika me je školovao zato što sam radio. Isti ljudi su me otpustili, nisam bio podoban. Samo iz razloga što sam čuvao predsjednik, što sam bio policajac u okruženju tu gdje se on nalazio. Jednostavno nisam bio to što sam trebao da budem. Svi se nadamo nečemu boljem, ali teško da će biti to. Ja pamtim 8 predsjednika i 12 ministara, bar što tiče Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. I došlo vrijeme da mi stranac bude šef. I on što mi kaže, to i radi. Ovdje ljudi vole da nametnu nekome sudbinu, da igraš ono kako oni sviraju. Ja volim samo da je mir. Nije ni bitno, ni ko si, ni šta si. Da se družimo, zezamo. E to želim. A od države ne očekuje ništa. Najšćeli. Ja mi ništa nije ni dala, samo sam izgubio, ja sam mi dao. Podvire mi, ali izvire. Za tebe postoji neka budućnost u Bosni, u ovoj zemlji? Bar što tiče mene. Da imam možda novac, da vozim Q7, možda bi imao neku budućnost. Ili da budem kriminalac. Da prođem policiju na ulici. Mene će da zaustavi što ne radi mi sijalica na ulici. Da mi uzme 40 eura. A to je trećina moje plate. To ti je život u Bosni. Diplomu se kod obarši. A kod nas su znači i stolari, i građevinari, i ministri, i političari, svi se bave. Željko je školovan političar. Ali on je mala karika u jednom lancu. Mnogi su iza njega. I on radi što mu kaže. Bar ja i ona poslu imamo stvar dogovora da se mijenjamo, pomogu. Uvijek smo nasmijeni. Ne znam, problemi su veliki, stvarno, vjerujte. Koliko zarađuješ mjesečno? Imam 210 evra plata. Znači, to je moja fiksna plata. Možeš da ponoviš? 210 evra. To znači 420 maraka. Ja s tim. Prvo moram režije da platim. Druga stvar, dijete mi je najveći prioritet. A ja sebi, znači, ovdje mogu i da
od tog bakšiša i da kupim i cigarete i da... I svaki dan odem kući sa mlijekom i svaki dan. Svaki dan. Ne sipam rezervar goriva, sipam po 5 eura. Ne vozim dobro auto. Nemam ni kuću. Napravio sam kuću, ali nije, ne osjećam se uopšte. Znači, ja ovdje nisam rođen. Živio sam u gradu. Ovdje nije ništa bilo. Ove zgrade, to, sve, to je kasarna bila. Ovdje je bilo četvrta kasarna u bivšoj Jugoslaviji. I sad gdje god da dođeš, sve su prelijepe zgrade. Možda vas to oduševi. Ali treba da sretnete čovjeka na ulici koji šeta. Većina ih šeta. Samo da izvuku svoje džepove. Znači, ja bi ovdje mogao, evo, ne izlazim pola sata napolje, jer sede isti ti ljudi, nema niko. Ja volim da imam posla, ja nema. Ja sad dođem kući, napravim te dvije boce i da prodam tu jednu bocu za 10 eura, koju ja pravim. Znači, ikonu da napravim, bilo koje, u ogledalu, u staklu, u kamenu, bilo što. To sam sve naučio sam. Ovdje ne možeš, znači, ne možeš da planiraš, ako ti je žena trudna, svi mi govorimo, ja sam ponosan otac, znači imam sina, kćer, razveden sam, znači ja sam stvarno ponosan otac, i na svoju djecu, i na svoju majku, imam dva brata, onaj, ja želim svakom dobro. Nije bitno ni ko je ni šta je, otac mi je poginuo u ovom ratu, ali ja nekog ne razim, ne osuđujem nikom to što je ubio mog oca. Ne osuđujem. Ali ovo je huškačka država. Znači, mali je broj ljudi, neko ti nešto plati, ti to uradiš. Možda nisi mislio to da, nisi želio jednostavno to da uradiš, a ti si dobio novac za to. Uzmite bilo koju štampu, znači, na crnu kroniku, ubistva, samoubistva, vješanja. Ona za 5 godina ovdje nije bilo dana da nije bilo ubistva, obračun mafije. Sada nakon 20 godina ti svi ljudi zatvoreni, a to su sve bila. Moj rođak je ubijen na politički način. Znači, koga su muslimani cijenili i volili kao komandanta srpske strane, otićemo i na grobnju i ubila ga je srpska ruka. Znači, to je čovjek bio, znači, jedno predivno biće. Meni je žao i one strane i oni su izgubili. U bukvalnom smislu sve te strane, niko ništa nije dobio, ništa. Ja sam izgubio kuću, izgubio oca i drago mi je što sam onaj, samo što sam preživio to zlo. I kažem, ko taj rat volio? Ima Afganistan gdje se vode ratovi, znači to sve politički rat, ja to tako bar gledam. I nek je svak živ izrav, to svako mi mogu da poručim. Da se ljudi vesele, slave, druže, to je najbitnije. Poznavao si staro vreme bivše Jugoslavije? Pamtim i Tita. Znači imam 40 godina. Dok je bilo Tita, bilo je svega, mogu ste u parku da zaspite. Ta isti policajac koji vas nađe u tom parku će vas odvesti kući. Danas prvo tuku, pa onda traže lično pravo. To je bar tako sad pravilo u Bosni. Ako voziš dobro auto i kad te zaustavlja ti prođeš, ne smiješ ništa, mene će zaustaviti. Da mi traži opremu, da, koja košta isto kao moje auto. Znači, moje auto je 500 evra. Znači, to je negdje rezervna guma dobrog auta. Jutre živim, ne žalim se, ni na što se ne žalim. Najbitnije je da su mi djeca živa i zdrava, da sam ostao pri pameti, da sam preživio to zlo, a veliko sam zlo vidio. A šta možeš da kažeš za tu staro vreme živjeli su mnogo bolje i šta, koja je razlika? Dobra, stara Jugoslavija. Tada nije trebala ni lična karta, više smo bilo gdje. Sad mi treba lična i za Hrvatsku. Moram da ima 100 evra u džepu da bi ušao u Hrvatsku. Ako nemam, mi vrate. Ako mi je pukla šoferšajba, malo, vrate me. Ako mi je izbrisan broj na tablicama, vrate me. Prije sam mogao pješice da ode i u Neum. U Split, bilo gdje. Sad je to, sad su svi svoji na svom. Tako bar oni misle. Ali vjerujte da se varaju.